Slavimo radi porodičnog okupljanja i druženja. Imamo i žito i kolač, ali ne nosimo crkvu, već kući prelomimo uz neka prazna čestitanja. A šta ti, Rasko, misliš o tom? Pa ja bih da barem jednom odemo u crkvu. I da mi sveštenik barem jednom pročita molitvu i preseče kolač u crkvi. Ali moji roditelji to nikad neće uraditi. Ne bih hteli ni da ja sam to uradim. Koliko god se roditelji trudili da deci idu njihovim putem, oni to rade jer žele da vas zaštite, jer za bolje ne znaju. Vi sami krčite svoj put i birate stazu kojom ćete poći. Naš, jedan Rastko je pre mnogo godina, odabravši svoj put, promenio tok istorije. Doviđenja, profesore. Idem sada na trening. Vidimo se sutra. S Bogom, Rastko. Vidimo se. Spakovala. Zabijemo sve njegu. Da li će se baš obradovati rad? Jedva čekaš. Gde da se jedva obraduje rad u svaki? Ja sam. Gde si se, jesi li glada? Pa na, jesmo. Gde si ti do sad? U školi, maturi, gde bi bio? Da ti škola traje do sad? Pa nemoj tako, tata. Posle škole sam imao trening. Pa ne se tebe malo duže zadržao. Znači, bio si na treningu, a ne u školi? Pa da, tata, ali trening sam imao u školi. Gde sad i duhovit, šta? Mislim da je to taj adolescenski period, kako vi to zovete, pubertet. Nego, hteo sam nešto da vas pitam. Kada si? Mi bismo mogli sutra u selo da krenemo nešto malo kasnije, tako oko jedan. Pa može, sine, naravno. Što se mene tiče, jedino ne znam da li je tata nešto isplanirao. Ti znaš da će da ti se obraduje kad te bude video, da jedva čeka da dođeš. Što je još neki obrade sutra, šta je? Pa, hteo sam da idem na svetoslavsku priredbu. Idi, sine, ali nemoj dugo da se zadržiš. Pa nisu vam valjda sad svetosavsku priredbu uveli kao obavezno. Pa nisu, tata, ja hoću da idem. Pa dobro. A ostalom, to je školska slava. Idi, nemam ništa protiv samo, znaš, mi smo ateisti. Ne znam šta smo zaista, ne razumem. Sluša, kad je bio popis stanovništva, lepo tamo u rubrici veroispovest, mi smo napisali ateisti zato što nismo hrišćani, jer to... Ne shvatam, kako neko uopšte može da bude ateista? Kako to može da bude odgovor za veroispovest kada ti samo odbijaš da poveruješ u nešto što zajednica veruje? Samim tim, ti ipak veruješ u nešto, o što odbijaš da poveruješ. Ali danas, kad mi o svakoj religiji znamo barem po nešto malo, to je nemoguće. A u ostalom, Milena me je pozvala da dođem, da stupite sa forom. Pa to zbog devojčici ideš, pa možeš slobodno, onda slobodno. Aj, nikad nisam bio pa da vidim kako je. Ajde, noć. Vidi. Da ih sve ne uče u toj školi u kojoj će životu da ih nauči, to niko ne misli. Ajde, ne pričaj svašta, ovo je drugo vreme. Šta fali naše vreme? Šta fali? Pasi. Jasno. Ali na njemu da Izabeli nije više malo. Jo, jeste, to si rekla i kad je trebao da se krsti. Daj da ga krstimo da ga ostala deca ne bi zadirkivala. Daj da počnemo stavimo slavu jer mi kod svih idemo na slavu kod nas niko ne dolazi. Onda mu daš da biraš šta će da uči u školi, ali molim ti izabere veronauku. Pa dobro, ali ipak mislim da je mnogo lepše dati šansu mladima. Daj ti šansu mladima slobodno, a daj šansu i nama starima da se odmorimo sutra se putuje, ajde. Ajde. Nas mamaj. Sad ću ja. E, da nam nije slave, kada bi se rodbina okupila? I onako smo se otuđili.
crkve na rastu. Želim da ti ispričam jednu priču. Ta priča počinje davne 1166. godine, kada je vizantijski car Mihajlo Komnin podelio zemlju između sinova župana Zavide. Najmlađi od njih beše Nemanja, koji će ujediniti sve srpske zemlje pod svojim imenom. Oženivši se plemkinjom Anom, dobio je petoro deca. Petoro? Za Sveti Sava nimao samo dva brata. Bilo ih je petoro, tri sina i dve ćerke. Ali o tome nemamo mnogo podataka, jer u rodoslovima iz tog perioda uglavnom pišu samo muška imena, jer oni su bili naslednici kako titule, tako i doma. Rastko je bio najmlađi. Stigli smo tačno na vreme. Za šta, profesore? Koje je ovo? To su Nemanjići Rastko. Kćeri moje! Zamišljen, sine moj. Ponekad se osjetim kao da ne pripadam ovoga. Moja radost leže u čitanju, izučavanju knjiga, a ne u diplomatiji ili upravljanju dvora. Mladci, sine moj, žuri sa odlukama. Ima vremena, zavolit ćeš ti upraviteljstvo i diplomatiju, a za svoje knjige ćeš uvek imati vremena. Ali oče, ja... Oče! Došla su dvojica sa Svete Gore. Molim te da ih primiš. Brzo ih uvedi, Stefane. Monaštvo je uvek dobrodošlo u mom dvoru. Župane, knjeginjo. Oci sveti. Kojim dobrom sveti oci? Samo smo prolazili kroz vašu zemlju, jer krenuli smo nazad ka Svetoj Gori. Želili smo da svratimo i do vas, i da vam se zahvalimo za svu pomoć koju pružate svetogorskim manastirima. Ime vašeg doma neugasivo sija u našim srcima i molitvama. U mom domu će uvijek biti mesto za svetogorske monake, zato vas molim da večeras prespavate kod nas, jer noću su putevi opasni. Poslaću nekog od svoje garde da vas provede dvorom. Oče. Mogu li ja provesti oce dvor? Naravno, Rasko. Ovo je Rasko moj najmlađi sin. On će vam pokazati naše ode. Hvala vam, veliki župane. Neka ime vaše i ime vaših potomaka bude blagosloveno kroz vekove. Spremit ćemo vam i nešto hrane da imate za put sutra. Zbogom, oci. Hvala vam, časni oci, na vašim molitvama. Moji brati je jako drago što imam za prijatelja vašeg oca, mladi prinče. I žao nam je što ne možemo da uzvratimo za sva dobra koju činite za nas. Niko drugačije nego molitvom i nakonošću. Hvala vam, sveti oci. Vaše molitve čuvaju ne samo zdravlje i toplinu našeg doma, već i svih srpskih zemalja. Oče, molim vas, kažite mi, zašto vaš sabrat stalno ćuti? Otac Filotej je nekada bio veliki pesnik i govornik, ali vidioš i slavu Hristovu i ljubav kakvu samo Bog može. On se zavonošao i otiknuo. Kada ne govori, ima prelep i odsječan glas. Jedino ga možeš čuti kada stane da poje pred ikonom Majke Božije. To je njegova zaštitnica i poje jedino njoj čast, na njene praznike. Ali ako je zaista tako lijepo glasa, zašto onda čuti? Zar ne treba taj glas svi da čuje? Nekada je mnogo teško odreći se svega u potpunosti. Dobro i nekada bogat čovjek odrekao se svega, slave, bogatstva, pa čak i svojih darova. Svega zarad ljubav i Hristova. Potpuno se predao njim. Da, naš Bog je uvek sa nama.
ja se ponekad osjetim kao da je gospod otišao. Prosti, mom sabratu priče, on ne priznaje titul ovoga sveta jer ga se odrekao. Ali, želi da ti kaže da je naš Bog uvek sa nama i da nas voli. On ne odustaje od nas. Ili tu je čak i kada mokrenemo leđa ili ga se odreknemo. Njegova ljubav je toliko čista da je naša nedela niko ne mogu manjiti ili okaljati. Zato naš gospod stalno drži raširene ruke i čeka, ne uslovljavajući nas ničim, da vidi kojim ćemo putem krenuti. Šta radi otac? Kadi, da, pored toga što mi je sabrat, otac Filot je jako dobar podsjetnik. Kasno je, vreme za odmor. Do sutra, vaše visosti. Zbog. Zamahati crnim, ogromnim krilima. I braći moje, kroz srca viteška, strah će mi biti. A ja ću već biti daleko od rodnih sela, na domaku svetogorskih tihih manastira. Klečat ću već kraj manastirskog praga bela, pun molitve i mira. I kad bekstva sinovljeva stignu tužni glasi, do vlastele naše knježeva, rezat će već sveti oci moje vlasi, i duša pod nebom jutarnjim, kao ševa bit će visoko. A kad mati moja pruži ubogom komad hleba i pomene u molitvi ime izgubljenog čeda, srce će moje kucati ispod svešteničkog ruha i spazit ću gde mi Hristos pravo u oči gleda. Kucno je čas svetog zaveta, nikada više vidjeti neću mili očinski krov, ni slušati blagog majčinog saveta, ni s braćom mladom krenuti u lov. Nikada više s ovih knježevskih trpeza neću čuti zvuk kupa i kondira i odore svoje carske od zlatnog zaveta za obor skinuću. A kad manastirske prekoračim prage mirne, u osamljenička kad stupim dvorišta i udahnem miri svete smirne, duša moja od života više ništa neće tražiti. Molit ću se tada za spas srpskog roda, za roditelja svojih blag i pobožni kraj. A braća moja, kroz život idu svetla hoda, kao anđeli kroz raj. Te čudesne noći, Rastko se usprotivio svima i poslušavši samo svoje srce, pobeže sa dvora. Pa kako su njegovi roditelji reagovali na sve to? Kao i svaki roditelj. Pogledajmo. Daža! Daža! Ana! Nako šta? Tvoj sina! Šta se desilo? Nemoj da pomoli mi brzo! Razmo ćemo ako noći iskrao i sa monacima odišu na Svetu Goru. Šta ćemo da radimo? Nako šta? Poznaću ovdje svojih bojnika po njega. Molim ti, nema ne reci da ga čuvaju. Naš Rastko je nežno zdravlja. Ma da, naš Rastko. Kako je ovo smio da mi dozvoli? Kako je smio sebi ovo da dozvoli, bo nije normalan? Nemoj tako, nemoj nam mladije. Pronaći će ga gardi vratiti nazad. On mora da počne odgovarati za svoje postupke, Ana. On predstavlja jednog od mojih nastavnika. Razumem te, ali ponekad ja pomislim da Rastkovo srce ne pripada takav život. Srce se ne pita ništa, Ana. Radi se ono što je bitno za kneževinu. Znači sama koliko sam ja puta morao da recem neku odluku, a bolela me. Da nije tako, ne bi bilo ni ovog naroda, ni ove države. Da, bilo je teško. Ali Bog te moj župan obdario mudrošću i voljno da izdržiš sva iskušenja. Ogradio te sa petoro deca i odanošću tvojih vitezova crkve i naroda. Mislim da Rastko odavno pokušava da ti kaže da njega ne zanima kruna. Nema šta meni da kaže. Njegov put je jasan, a to je put mog naslednika. On je tu da zajedno sa svojom braćom upolja dvorom. Da nije tako, ne bi se rodio kao moj sin, već kao sin nekog tamo kmeta. Uzmi odre vojnika, tebi najvedanijih. Uputi se ka Svetoj Gori. Pronađi mog sina Rastka i vrati ga nazad. Da, vidi, župane, razumeo sam. Idi sad.
Molim da se smiri, nemoj da... Ne mogu da se smiri. Savi nagovor, polazi sinu u susret ka Svetoj gori Atonskoj. Jedan njihov savremenik je opisao taj događaj kao najlepši susret oca i sina koje Sveta gora videla.
zajedno. Da, Rastko. Otac je na kraju razumeo sina i pošao je njegovim putem. Šta se posle desilo na Atosu? Simeon i Sava odlaze u manastir Vatoped. I zajedno uz Igumanov blagoslov podižu još tri crkve u manastiru. Da, s Igumanovim blagoslovom dobijaju dozvolu, kojim se Vatoped daje odobrenje za obnovu manastira. Kada su dobili sve potrebne dozvole da Hilandar podigne kao srpski manastir, Simeon i Sava počinju sa radovima. Čeko je najmlađi brat. Ili smo zaboravili vrednosti kojima nas je otac u životu učio? Zao čas je došao, brate. Prekidaš jedan veoma važan diplomatsko-bratski dijalog. I drago mi da je tako. Po volji očevoj i ljubavi Božijoj stigoh na vreme. Sećam se da nam je otac uvek govorio da ono što ne može jedan, nas trojica možemo zajedno. Zato je uvek i bio ponosan na svoje sinove. Sva trojica smo dobili darove tog velikog čoveka. Zar treba da ih protraćimo na međusobne rasprave i debirke? One nam nisu date za to, već za očuvanje i ostvarenje očuvog sna. Braćo! Tvoj jezik je od uvek bio oštrio naših mačeva samo. Oprosti mi, brate. Jer bratu se nikad ne kleči. Zapamti to. Braćo moja. I tako Sava brani zavađeno, braću. Da. A njih dvojica daju zavet nad očevim moštima da se ovakve stvari više neće ponoviti. Boče mi čude. Da, Rastko. To je jedno od najlepših pravoslavnih čuda. Na mestu gde je starac Simeon bio položen, sa spoljne strane hrama, niče vinova loza i stremi nebesima. Ponosan sam što sam Srbin. Što imamo ovakve pretke. Istorija jednog naroda govori o svom narodu. Što se posle dešava sa Savom? Sava još neko vreme ostaje u Srbiji, putuje po svojoj srpskoj zemlji, učeći i izučavajući odnosu naroda prema crkvi, veri i tradiciji. Negde sam pročitao da ga je veliki župan Stefan postavio za igumana manastir Studenica. Da, brat ga postavlja za igumana Studeničkog da bi ga zadržao u Srbiji. Kada Sava dobije čin arhijepiskopa? Manojlo, uz služenje velikog broja grčkog i srpskog sveštenstva, cara Teodosija, i drugih civilnih zvaničnika, Hiratoniša Arhimandrita, Savu Nemanjića, u čin prvog srpskog arhijepiskopa. To se događa 1219. godine. Godinu dana kasnije, 1220. godine, na Vaznesenje Gospodnje, pošto je prvi srpski arhijepiskop ustoličen, prvi srpski kralj bi krunisan u manastiru Žepče. I pomazivši ga svetim mirom i pričestivši ga, Sava se okrenu ka narodu srpskom i objavi. Stefan! Kralj svih srpskih zemalja i primorja. Profesore, ja se bunim, profesore. Zar ovo bio samo san? Nemoj, Rastko, naravno da nije.
Budi samo strpljiv. Istraj. Učitelj, Teo, kako je to ime? Skraćeno od Teodosije. Baš ono koje sam dao jednom onako na mraži. Vladiko. Blagoslovi, Vladiko. Ovo je naša Teodosije. Gledaj samo kako je lepa. Gledaj sve te ljude zajedno. Učenici sede zajedno sa svojim učiteljima i uče jedni od drugih. Osjećaš li Teodosije? Da. Tamjena. Ovo je Nemanjina Srbija. Da. Ne dozvoli da se u njima ugasi buktinja pravoslavlja. Neka ih ljubav vodi, a ne srdžba i bes. Teško je vreme. Kako to da uradim? Poduči mlade. Oni su naš život. Ne treba živeti samo u jednom vremenu. Sadašnjost je samo trenutak koji bez prošlosti nema svoje značenje. Zato moramo živeti za budućnost. Za njih. Jer njima ostavljamo zavet. Stalno se bojim da će nas vreme sprečiti. Da nešto nećemo stići ili uspeti. A svrha vremena je proticanje. Ono teče nekim svojim putem. I ako smo svesni svojih budućnosti, ove naše Srbadije, svesni smo i vremena. Oni su mladi. Znaće i sami kako da se izbore sa vremenom. Pa pogledaj nas, Teodosije. Šta je za nas vreme? I ono prestaje. Ostaje nam samo vera, nada i ljubav. A od njih najveća je ljubav. Dobro. A sad ovaj drugi. Savo, Savo, ustaj dušo, majkina, zakasnićemo kod tebe.